sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ema je sa jedne internet stranice naručila beli kupaći kostim bez pretela. Kada je kostim stigao na njenu adresu, ona ga je spakovala u kofer i otputovala na letovanje. A onda je došao trenutak da se kupaći isproba i stvari su postale nezgodne. Iako je bikini postavljen, ispostavilo se da je, kad se nakvasi, baš potpuno providan. Odmah sam okačila sliku na Instagram i pisala stranici odakle sam ga kupila kako bi ga vratila, a oni meni uplatili novac nazad. Međutim, oni su mi bez blama rekli da je to kupaći samo za poziranje, piše Ema na društvenim mrežama. Problem je u materijalu i zbog bele boje svaka tkanina opasna, poručili su joj. Čekajte, dakle prodajete kupaće kostim u beloj boji i ako znate da u njima ne može da se kupa, pitala je Ema. Za većinu bikinija na našoj stranici stoji upozorenje da su najverovatnije samo za poziranje i sunčanje, zaključili su oni.